Nakon skoro 3000 pređenih kilometara kroz celu Evropu i forsiranja Gibraltara da bi stigli u Maroko, u etapi iza nas upoznali smo Atlantsku obalu i njene najvažnije destinacije. Gradove Tandžir, Asilah, Rabat. Kurs našeg kampera nadalje je zakucan na jugoistok Maroka. Jedna od najstresnijih vožnji za mene bila ta što smo krenuli u Marakeš, da se parkiramo u centar grada. To nam je bila stvarno jedna ambiciozna namera. Prvo što mesta za kampera nema, sve je pretrpano automobilima, biciklima, haotičan je saobraćaj. Drugo, tolika je buka, sve da ima mesta, apsolutno bi bilo previše stresno spavati u samom Marakešu, tako da smo otišli 10 kilometara dalje u zaista još jedan od onako jako dobro organizovanih kampova. Inače, baš što se tiče infrastrukture u kampovima, sve zavisi gde se kreće. U blizini većih gradova su i kampovi bolji, pa evo i ovaj 10 kilometara od Marakeš posjeduje svu infrastrukturu, pa čak i nešto više od toga. Bazen, prostore za odmaranje, što bi rekli kuliranje, i uživanje pripremama za posetu Marakešu, a da tamo se stiže taksijem koji košta 10 eura u jednom pravcu. U praksi ovde predaha nema, jer je Marakeš grad koji je sve drugo osim destinacija za pasivan odmor. Zato opuštanje tražimo u njegovoj tajnoj bašti, vekovnom utočištu dinamike ovog grada. Tajna bašta datira 400 godina nazad, a poslednjih 100 godina bila je omiljeno mesto elite Marakeša. Stara afrička mudrost, odnosno žene u Africi kažu da je bolje imati dobro obrađenu minijaturnu baštu nego prazno veliko polje. Iako je polovina aprila, dopada mi se ova debela ladojina na žarkom afričkom suncu. Odabrala sam da se odmorimo u jednom minijaturnom trougliću između palme, kaktusa, sukulenta i drveta u obliku boce, koja ima rezervoar za vodu. Usred gungule Marakeša još jedno malo tiho skrovito mesto sa zelenilom i prija. Iako u Marakešu može da se boravi danima u otkrivanju skrivenih dragulja, naš kamper se priprema za najteži deo puta. Prelazak nepredvidivog atlasa i višednevno krstarenje bespućima jugoistoka Maroka. Tankovanje vode u Maroku zna biti verovatno problematično, tako da od danas pa nadalje ovo je samo ozbiljna tehnička voda, čak i pranje zuba sa flašinom. Lidija, koja je matematika za 2 noći? 2 noći, 260 dirhama, 100 za kamper i po 30 za struju. To je oko 25 eura. Pa da, okej. Kao 4 noći u Hrvatskoj. Ljudi, ono što bi rekli, još mi je glava zvoni od sve te buke i gungule Marakeša. Ma nije buka i gungula, to je energija i to koncentrovana. U Marakešu smo, Lidija, bili nekoliko puta. I nikad mi nije dosta. Marakeš ima neku tu privlačnu silu koju je teško pisati rečima i svaki put se osjećam kao da sam došla kući. Možda i jesi. Ja mislim. Imam ja jednu teoriju, ali o tom potom. Zapravo Marakeš je raskrsnica našeg puta koji nas usmerava ka osnovnom cilju naše ekspedicije, a to je da kamperom stignemo od Novog Sada do Sahare, do početka pustinje. Dokle kamperom može da se stigne, na neki način pokušamo da napravimo, vojvođanski kamperski bivak u pustinji između grada Zagore i Mercuge. Na samoj ivici Sahare i da se približimo mom davnašnjem snu, a to je da odemo u Timbuktu, jer iz Zagore ima još 52 dana do Timbuktua. Evo ti tvojih sporednih pupeva, ali ovo je stvarno ko iz filma. Da, vidiš? Dalje neće moći. Rudi dam jednu šagrepu, imam na ovog najboljeg druga. C'est bon. C'est bon.
Il est gentil? Oui, promis. Très très fort. Zar. Mićo, lepi, kako si ti jedan dobar. Ja. Ali vidiš, kad skreneš na sporedni put, odmah stekneš neke nove drugare. Da, ovde smo stekli 2 drugara nove, a bolje je prošao ovaj sa 4 noge, čini. Da, dobiješ šargarepicu, mili jedan. Moja noga je stalno na gasu, na patosu. To znači da se ozbiljno penjamo. Penjamo se na oko 2000 metara nadmorske visine i posle kada pređemo Atlas ostaćemo na jednoj visoravni na 1200 do 1400 metara. Sa povećanjem nadmorske visine kao da se proporcionalno i sužava kolovoz pod nama. Živopisno jeste, ali mora se priznati nije ni bezopasno. Subota je pijačni dan u selima na obroncima Atlasa je praznik za lokalno stanovništvo. Lidija gori od želje da im se pridruži. Mislim da je vreme da ovde obavimo pijacu. I luka da kupimo. Svega ovde ima. U svakom slučaju, u podnožju je Atlasa. Kao što se vidi, ono, pravi planinski duh. Bonjour! Kako se to kupuje ovde? Dobar, čisti je taj. Lep je, da, vidiš kako je. 1 kilo? Kilo. Kilo. C'est combien? 10 lions. 10. 10. Merci beaucoup. Ah, Merci. banano. Ono kad se ja upoznao Lidiju, pa otišao na upoznavanje sa njenim roditeljima, prvo što mi njen otac rekao, jesi ti siguran u sve to što sporiš? Drugo, znaš li ti da smo mi nju izgubili na pijaci u Marakešu i jedva smo je našli, dakle, to se postavlja pitanje. Da li je to uopšte Lidija? Su uhvatili prvo belo dete na pijaci. I treće što sam čuo, stalno su spominjali neki grad Arzazat u Maroku. Evo nas u Arzazatu, Lidija. To je grad mog ranog detinjstva. Ovde sam prohodala i živjela prve svoje godine života i nekako ga osjećam kao svoju drugu. Kad gledam ovako okolo, dobro si se ti udala. Misliš ti? Nemoj da me vučeš za jezik. Da natočimo, Lidija. Pa da, vidi, možeš Aktivna da pumpa. zavariš nešto, možeš da natočiš gorivo, šta ti fali? Dobro je što zavaravaju pored benzinske pumpe. Ma šta sad? Grad Zagora, koji je na našem putu. Pustinski grad na jugoistoku Maroka, poznat kao Kapija Sahare. Smešten u dolini reke Dra, nudi autentičan doživljaj pustinje i bogatu istoriju karavanskog puta. Gradić Zagora na krajnjem jugu Maroka je, možemo reći, sada polazna tačka za moderne nomade koji kreću prema obodu Sahare, odnosno prema pustinji. Sa ove tačke u davna vremena su polazili karavani za čuveni Timbuktu. Ali možemo da zamislimo kako je to bilo kada su trgovci sa kamilama natovareni robom išli 52 dana do Timbuktua. Ovo je jako važno mesto jer se smatralo da posle ovoga više civilizacije nema. Lako je bilo njima, oni su tih 52 dana pili mleko od kamile, jeli meso od kamile. I koju urmu? A energiju su dobijali zapravo od masnoće iz kamile grbe. A danas moderni nomadi energiju dobijaju iz dizel goriva uglavnom, ali iz suplementa NMN koji je, bar meni lično, mnogo pomogao da izdržim 10-časovne svakodnevne vožnje po Maroku. I to je opet odgovor na pitanje kako smo uspeli nas dvoje sami, umesto cele ekipe, da stignemo čak do ove tačke, pa čak i nastavimo dalje. Kako je to izgledalo? Pa mogu i da nasutim po tome kako danas izgleda kamp u poslednjoj oazi pre Sahare. A u kamperskom smislu, Zagora opravdava epitet poslednje oaze. Šta više, na obodu grada u palminim oazama se nalazi i vrlo udoban kamp koji neguje tradiciju dobrodošlice putnicima, namernicima. Iako bi se moglo pomisliti da ovde na kraju sveta neće biti previše modernih nomada,
naše iznenađenje je veliko. Izvinite moja, zašto ste se parkirali pored kafane? Posle 400 km pravo u kafanu, kamp u Zagori, popunjen, a poslednje mesto. Ispod palmi, naravno, ali i pored bazena koji otkriva neskriveni, luksuzni, kolonijalni stil. Odmor na prilično visokom nivou, a za jednu noć 10 evra ili četvrtinu cene prosečnog kampa u Evropi. Berberski hleb s peska. Evo ga. I sve to servirano na naše tradicionalno pirotsko ćilimče. Hoćemo čaj prvo. Ajde, Ajde, srećno nam bilo. inšala. Žestok. Evo nas posle 4000 km, jedno 20 dana, duž cele Evrope i duž, samo što kažem, skoro celog Maroka, udarili smo direktno u Saharu. Pošto si ovako uspešno promenio ishranu, mislim da je sad moment i da promeniš prevozno sredstvo. Kamper dalje stvarno ne može, iako si ga terao baš onako svuda. Ostavit ćemo ga ovde kod ovih finih ljudi, Jeste, što ga je Kamile. jeste. Malo da imaju oni da se razkomode i tople voda i ostalo. Naša strast za off-roadom ovde zapravo počinje. Biti nomad je jedna stvar, ali voziti po pesku je nešto sasvim drugo. Za to nam je potrebno jedno vrlo ozbiljno vozilo. Kao, na primer, Mercedes G. U sledećoj epizodi pogledajte šta smo radili i gde smo bili.